sekretar Udruženja građana Podunavlje Bački Monoštor. Isto je osnovano 2007. godine. Jednostavno pokazala se potreba da bi došlo do nekog održivog razvoja, što je u stvari neki cilj naš generalno od samog početka, potrebno je u stvari da se ljudi i žene udruže. Naše udruženje broji 20 članova, gde imamo znači i muškarce i žene, ali znači žene su uvek tu kad treba nešto da se realizuje i da se povuče. Pod navodnicima, one su tu te koje u stvari sve to nekako nose. Već smo onako imamo i isprofilisane znači žene koje su već prepoznatljive i šire van Bačkog Monoštora. Uglavnom smo nekako skoncentrisani oko priče ekoruralnog turizma koji je baziran na prirodnim lepotama Bačkog Monoštora i njegovog okruženja i isto tako kulturnog nasleđa monoštoraca koji žive u ovom našem selu. Zovem se Bešenje Jelisaveta, a svi me zovu Eržika i znaju u Monoštoru po tom nadimku koju sam dobila od moje bake. Kako ste došli na ideju da otvorite jednu kuću i koliko često imate posetioce? Pa to je počelo 50 godina. Stvorila se jedna ideja zato što su moji roditelji imali ovu porodičnu kuću 35 godina i njima je služila za njihove svrhe kao tati, jer on je bio krznar i onda je odlagao svoju robu i bio je magazin. Ali pošto se počeo razvijati seoski turizam ovdje u Bačkom Monoštoru, ja sam odlučila da tu kuću malo preopravim, da uredim, da onako originalno kao nekada to popravim što je bilo potrebno i da sada služi za razgledanje turista koji nam dolaze iz čitave Vojvodine, Srbije i okolnih naših zemalja. Da li ste članica udruženja? Da, jesam, udruženja građana Podunavlje i naša draga prijateljica, koleginica, saradnica, sekretarica Mitis Zdenka, ona je naša vodilja i pomoću nje lepo dolaze gosti i pomoću naših kontakata na internetu, web sajtova, Facebooka, ljudi nas širom sveta vide i dolaze lepo u ovaj prirodni ambijent, u naše seosko domaćinstvo. Kako je biti žena na selu? Pa meni je fenomenalno. Ja sam već radim ovaj seoski turizam 10 godina, bilo je uspona i padova, ali treba izdržati. Znači, samo poruka za žene da one izdrže u svemu tome, u svojoj ideji i polako će biti rezultata za njihovu radost i da budu srećne i zadovoljne. Po čemu je vaša etno kuća specifična? Šta biste izdvojili? Po njenoj originalnosti. Znači, tako sam kako je bilo nekada sve popravljala i to je najveća poenta da tako se očuva do dana današnjeg. Ljudi vole to da vide. Ne žele ništa da vide današnje kako je napravljeno od ovih materijala koji se danas koriste, onih prirodnih kao drveta, trske, slame, sena, zemlje, blata, znači to je sve ovde zasupljeno. Kada se sedi na slami, to je jedan prirodan ambijent, ne znam se vozila na kočiji sa slamom, jer moj deda je bio veliki paotak, to mi je najveće sećanje bilo, znači nešto što deci ostaje u sećanju, to ovde treba prikazati. Koliko su stari predmeti koje imate u kući? Pa ovde su stari više od 100 godina, imam jednu klupu od kretoša koja je stara oko 150 godina i onda je najstariji predmet u ovoj kući, a sve su dugo popratni i jedno 100 godina i malo manje su stari predmeti ovdje. Budući da su mnoga zanimanja ljudi vezana za prirodu i korišćenje materijala iz prirode, tako i danas se upravo u stvari ta naša turistička ponuda bazira na ekologiji, odnosno na okruženju, na tim nekim tradicionalnim zanatima. Bavimo se pčelarstvom, tradiciju imamo već, deda je još počeo, znači 70 godina,
tradicionalno se bavimo pčelarstvom. Kako ste došli na ideju da nastavite započet posao? Pa, deda je počeo, nastavio je svekar, posle toga moj muž, znači on voli rad sa pčelama i to sve, tako da smo mi posle venčanja, prva investicija je bila da kupimo pčela. Što ja baš nisam nekako, možda nisam znala šta je to i kako. Bilo mi je sve novina, ali eto, naučila sam. Šta sve proizvodite? Pa sve od pčelinjih proizvoda. Polen, propolis, matičnu mleč, med, razne mešavine, za imunitet, kapi, kremice. Kako je biti žena u pčelarstvu? Pa, kao da kažem, uz muža pomoć može, ali sama je jako teško. Ima žena koja se same bave pčelarstvom, ipak je to težak fizički posao. A ovako muž radi, da kažemo, teže poslove, dok ja pomažem i pregledam i sve to, ali on je uvek tu da radi ono što je teže. Šta se dešava u ovoj pčelarskoj učionici? U ovoj pčelarskoj učionici obučavamo decu, znači imamo na prvom mjestu pčelarsku sekciju pri osnovnoj školi 22. oktobar, gde je 30-ak đaka dobrovoljno dolazi na pčelarsku sekciju. Samim tim upoznajemo im sa radom pčela, sa okolinom, idemo na izlete i tako da upoznaju i prirodu, i pčele, i rad sa pčelama. Koliko dugo ste članica udruženja? Od osnivanja, znači 10-11 godina, čini mi se da je već, ne znam ni ja tačno. I koliko često imate posete? Pa u april, maj, jun, tu imamo, da kažem, više, dolaze deca iz škole, zabavišta, manjih uzrasta, iz bliže, da kažemo, okoline. I isto im tu držimo predavanje, znači obuka sa radom pčela, kako se radi, šta, o proizvodima, na kraju dobiju svako medenjak da probaju i sok prirodni, dok odrasli oni dobiju rakiju medenu i medenjak. Mislim da smo jedna interesantna i veoma aktivna i živa zajednica, jer konstantno organizujemo neke aktivnosti što se tiče, na primjer, realizacije različitih projekata koji se tiču edukacije, koji se tiču mladih, koji se tiču dece. Takođe imamo i brojne manifestacije koje isto organizujemo ovde, pa je već nadaleko poznat Bodrog Fest kao manifestacija koju posjeti od 10 do 12.000 ljudi i ovo će biti 15. godina da se organizuje. Takođe imamo festival Regeneracija Dunava koji se održava povodom Dana Dunava i to je stvari jedan festival za mlade i za decu koji podrazumeva i koncerte u večernjim časovima, neki rock'n'roll, reggae, radionice, izložbe preko dana. Zatim organizujemo fotosafari sa fotografima koji se ovde kreću, znači po Monoštoru i okolini, pa se te slike znači dalje predstavljaju na raznim izložbama. Takođe imamo likovnu koloniju, imamo sam torte i kolače i poljoprivrednih proizvoda koji je upravo nastao kao inicijativa žena da se prikaže šta one to sve ovde prave, jer je poznato da ovde u Bačkom Monoštoru žene zaista prave divne kolače, pa eto to prilika da se to i predstavi drugima. Takođe imamo i SFRJ Rakijadu, što je opet inicijativa bila našeg udruženja, znači neko povratak u neko doba bratstva i jedinstva i sa svom pratećom ikonografijom. Znači, konstantno organizujemo neke aktivnosti gde je znači prilika da se vidi stvaralaštvo žena i uopšte znači svih monoštoraca, jer jednostavno je turizam prepoznat kao način da se sve to očuva i promoviše. A zašto je sve u znaku Bodroga? Bodrog je srednjevekovni grad i tvrđava koji se nalazio na prostoru današnjeg Bačkog Monoštora. Svojevremeno je bio i sedište Bačko-Bodroške županije i na starim mapama i u starim dokumentima možemo da vidimo da se nalazio na samoj obali Dunava. Međutim, reka Dunav je ovde imala jako nemiran tok i kasnije je tok Dunava pomeren i izgrađen je kanal i najverovatnije tako tvrde istoričari, da je grad bukvalno završio na dnu Dunava, da ga je bukvalno Dunav isprao, jer je bio napravljen od materijala koji su ovde na raspolaganju, to znači su sve u stvari neki trošni materijali, zemlja, trska, drvo i jednostavno je nekako ostala ta legenda i nekako nešto što intrigira sve nas monoštorce gde se to nalazilo, kako je to tačno izgledalo i onda kao omaš tome imamo znači Bodrog festival, imamo etno kuću Mali Bodrog, imamo kulturno-umetničko društvo koje se zove Bodrog, udruženje građana isto jedno koje se zove Bodrog, znači to je nešto onako
neki naš brend koji se nadam da će postati još poznatiji. Sa kakvim problemima se susreće vaše udruženje? Uglavnom je svuda problem u tome što nema se para. Što znači, mi čak možemo da se pohvalimo da zaista pratimo sve konkurse i konkurišemo što se tiče znači ovde lokalnih različitih aplikacija, a isto tako što se tiče i nekih i stranih ambasada i ostalog gde konkurišemo i stvarno pratimo i uspevamo jer imamo i jako dobre saradnike iz različitih organizacija tipa WWF-a, Svetske organizacije za zaštitu prirode. Imamo isto dobru saradnju i sa Heinrich Bell fondacijom, sa BFM-om sarađujemo, znači isto organizacije koje se bave ženama i osnaživanjem žena ili sa druge strane zaštitom prirode i uspevamo znači u saradnji sa njima da realizujemo različite aktivnosti. Problemi konkretno i ono što je prepoznato da je potrebno Bačkom Monoštoru uopšte da bi se i dalje još više u stvari razvila naša priča je pomoć u promociji i vidljivosti, jer još uvek kod nas priča seoskog turizma i u samoj Vojvodini još uvek nije dovoljno prepoznata i dovoljno popularisana. Tako da smatram da je nama potrebno još malo vetra u leđa što se tiče promocije i uopšte znači i u elektronskim medijima i u pisanim i ostalim vrstama i vidovima promocije, tako da takođe konekcija neka između ljudi koji su direktno znači u turističkoj priči tipa turističkih agencija, organizacija i ljudi na terenu je u stvari nešto što je jako važno i na čemu bi trebalo da se poradi. Da li ste ranije učestvovali u sličnim projektima poput ovog Jaka žena, jako selo? Jesmo, isto i u saradnji sa BFM-om i sa Heinrich Bell Stiftungom takođe, gde znači je prepoznato i to je jako dobro što u poslednje vreme se prepoznalo da u stvari žena stup jednog znači i porodice i da kažemo i jednog naseljenog mesta i da kada je žena zadovoljna onda je sve okej. Tako da dobre su skroz ove inicijative i zaista ih pozdravljam jer će se prepoznati u stvari tačno kome šta nedostaje i gde može da se pomogne u stvari udruženjima i uopšte ženama po različitim naseljenim mestima. Šta očekujete od projekta Jaka žena, jako selo? Očekujem na prvom mestu povezanost i sa ostalim učesnicama u projektu i takođe znači pomoć u promociji i tome što u stvari nama je procenjeno najviše nedostaje. I da li ste ranije imali priliku da sarađujete sa BSC centrom koji stoji iza ovog projekta? Ne, nismo ranije, ali drago mi je da ste nas i kontaktirali i uključili u celu priču i radit ćemo i da nastavimo saradnju. I za kraj još jedno pitanje, kako je biti žena na selu? Meni je jako lepo. Znači, ja sam studirala u Novom Sadu, živela sam tamo, ali znači sa porodicom odlučili smo ipak da živimo ovde. Ja ne bih rekla da sam tipična žena sa sela zato što, na primjer, sa mnom živi moja mama, pa onda ona kuva i te neke stvari ona radi da bih ja mogla više da se bavim u stvari ovim nekim aktivizmom, jer sam uključena u nekoliko udruženja građana, radim sa turistima, znači receptivu, gostiju ovde, promociju, marketing, a zaposlena sam i u mesnoj zajednici, ovde kao sekretar mesne zajednice, tako da zaista moj radni dan je 24 časa na dan i jednostavno sama ne bih mogla. Zato je znači dobro što je tu moja majka koja mi pomaže u tome, znači isto jedna žena koja prepoznaje sve to i podržava moj rad, naravno isto i moj muž je zaista pun razumevanja i on je isto uključen u razne aktivnosti koje realizujemo svi zajedno ovde, tako da uvek je bitna i ta podrška okoline, što se ne sreće uvek, baš pogotovo na selu, gde mnogi žene nemaju razumevanje, nemaju podršku, ali znači ako su dovoljno istrajne i dovoljno su tvrdoglave da dokažu da one to mogu, menjaju se stvari.